Najskuplji je verovatno i najlepši pirotski brend je Pirotski Čili. Piroćanac Dragan Panić, koji je svoje proizvode predstavio na danima Pirota u Nišu, izradom čilima bavi se poslednjih 20 godina. Kaže da je izrada teška i spora, jer se sve radi ručno. Kupaca ima u zemlji i u inostranstvu. Čilim se radi iz ljubavi, tkalja to radi iz ljubavi, a i kupci su takvi koji su emotivno vezani za ove pirotske šare i nije to proizvod za široke mase ljudi, već samo za one koji znaju kvalitet čilima, koji vole tu šaru i koji vole taj etno stil. Porodica Tošić iz Pirota proizvodnjom peglane kobasice bavi se dugo. Razvili su porodičnu recepturu i kažu da imaju nameru da od peglane naprave svetski brend. Ono što je novina, Pirot je dobio prvu i jedinu registrovanu radionicu za proizvodnju peglane kobasice. To je upravo naša radionica gde ste vi pre nekih par meseci bili u poseti. A najnovije da smo pre 15 dana dobili u hotelu Metropol Palace na prolećnom ukus festu nagradu za najbolji ukus Srbije. Od 1500 proizvoda iz Srbije i regiona, peglana kobasica je podnela titulu najbolji ukus Srbije. I čilimari i proizvođači mesnih prerađevina kažu da svaki proizvod nađe svoj put do kupca. Kad idemo po sajmovima, idemo znači, u inostranstvu svuda i onda šaljemo i po uzećem i ljudi dolaze, probaju naše proizvode, posviđa im se i onda šaljemo ono sto po uzećem i dosta im se dopada zato što je baš od Mangulice i sve to domaće. Nisu samo peglane kobasice i čilimi pirotski brendovi. Ja mogu da vam kažem iz mog ličnog iskustva, najprivlačniji posle peglane je kačkavalj pirotski. Imam ovde pet proizvodjača kačkavalja. Posle toga čilim ne može da se konzumira, ali to je tradicija stara više vekova. Tako da su ta tri brenda ovde prisutna i to je dobro. Sve ostalo je ono što ja kažem sekundarni program, nije primarni. Organizatori kažu da će sledeći dan i Pirota biti sa još više izlagača jer manifestacija svake godine privlači sve veću pažnju.